același nivou. Ponivilskom parkuru vrlo opasna stvar. Odmaraj se ovdje, a ja ću te ubrzo izlečiti. O, čoveče, ponestalo mi je proteza za zečiju šapu. Mislim da ćemo morati kod doktorke Faune. Bila sam ubeđena da je danas kod kuće. Hej, ima li nekog? Fluttershy? No, tako mi je drago što te vidim. I ja bih to voljela da kažem, ali vrata su zatvorena, pa ja vas ne vidim. Oh, Zeka je povredio šapu. Hajde da to zavijemo da može kućici. Zadržala bih ga večeras, ali kao što vidiš, ovdje vrvi od životinja. Oh, ne bih mogla da primim sad ni mrava. O ne. Poduhvat Fluttershy. Stvarno imate puna kopita posla. Ovo mesto je kao zoološki vrt. Mislim, to je očekivana stvar, ali ne mogu više. Da li bi moj omiljeni Zeka želeo šargarepicu? Nije važno. Svakako su ih koze pojele. Ne mogu da verujem da su sve ove životinje povređene. Šta se desilo? Zbunjena sam. Svakodnevno ih sve više i više dolazi u ambulantu. Uglavnom sa malim povredama. Slomljeno krilo, kijavica i slično. Ali problem je, čak i kad ih izlečim, one nemaju gde da odu. O, strašno. Stvarno izgleda da je njima ovdje kao kod kuće. Pitam se zašto odluče da ostanu kod mene. Nema mnogo smisla. Ima mnogo smisla, doktorko. Vi ste najbolji veterinar u Ekvestriji. Tako bar ja govorim svima. Šta radiš? O ne! Mislite da sam ja kriva? Stvarno mi je žao. Nisam željela da se ovo desi. Samo znam da se životinje osjećaju bolje posle vaše nege. Obično mi ne smeta kad zmija prenoći ili kad je rakunu potreban odmor. Ali sad je ambulanta toliko puna da nema mesta za povređene. To je stvarno veliki problem koji ću ja da rešim za vas. Već sam smislila sjajno rešenje, kako za pacijente, tako i za vas. Olakšat ću svačije muke. Što pre to uradiš, to bolje. Počinjem.
vam hvala što ste tako brzo došle kad sam vas pozvala. Želim da pomognem doktorki Fauni da reši poteškoće koje ima. U vezi sa prijateljima? Ne, njena ambulanta je možda ispunjena preslatkim životinjicama kojima je potrebno bezbedno sklonište i jadne nemaju gde da odu. O, pa to je vrlo tužno. Jeste. Da, ona uvek pomogne Vinoni kad se ne osjeća dobro. Zato bih i ja želela njoj da pomognem. Ha, da! Dođi, Fluttershy! O, to su sjajne vesti. Jer to znači da ćete mi pomoći oko nečeg posebnog da znate. Nečeg što je već dugo bio moj san. O, sjajno! Je li tvoj san bio da napraviš veliki dvorac u obliku ukusne torte? Ne sasvim. O, znači samo moj! Pa, kaži nam, Fluttershy, brzo! Moj san je da sagradim jedno lepo utočište za životinje. Divno stanište gde bi svaka životinja bila ona bolna ili uplašena ili samo usamljena. Pernata ili krznena, buckasta ili mršava, uvek bila dobrodošla. Moje utočište bilo bi mesto u Ekvestriji koje bi one nazivale domom. Sve dok se ne vinu u beli svet. Wow, Fluttershy, nikada nisam čula da govoriš tako odlučeno. To je bio sjajan govor. Svaka čast! Hvala vam svima. Vi ste me naučile da izgradim ovakvo samopouzdanje. Zbog vašeg prijateljstva napokon sam osetila da sam spremna da svoj san pretvorim u javu. Ali ne mogu da napravim sama utočište. Hoćete li mi pomoći? Naravno! Biće mi veliko zadovoljstvo. Kad malo razmislim, ja u stvari poznajem nekog ko bi mogao da nam pomogne. Nju poznajem sa takmičenja. Zove se Wrangler. Ona je stručnjak za životinjske ograde. To je divno. I ja znam nekog. Hardhead je najbolji građevinar u Ponyvillu. Može da ti zagradi šta god poželiš. Kad ste već spomenuli te stručnjake, setila sam se da ja poznajem jednog koji će moći da upotpuni tvoju viziju, da joj da stila i sjaja. Misliš na sebe, Rarity? Ne. Mislila sam na najboljeg dizajnera interijera Canterlotske elite, Dandija Grandera. On mi je pomogao kad sam otvarala butik u Canterlotu. Sigurno će se ovom obradovati. Vau, devojke, hvala. Jedva čekam sve da ih upoznam i čujem njihove ideje. Na putu smo da napravimo najdivnije utočište u Ekvestriji. Hvala, Ruperte. Divno je što smo se sastali da porazgovaramo o Ponyvillskom utočištu. Prijateljice su mi mnogo toga lepog rekle o svim vašim talentima. Ovo je veliki projekat i srećna sam što mogu da radim sa tako iskusnim stručnjacima. Rarity ima istančan ukus za dizajn i za prijatelje. Nestrpljiv sam da sarađujemo, znaš. I ja sam. Iha! Radujem se što mogu da pomognem gospodjici i životinjama. Hvala vam. Dakle, a Pinkie Pie je rekla da imaš neke nacrte? Ne sasvim. Više je to bila tabla snova. Ovo ni malo ne liči na bolnicu. Zato što i nije bolnica. To je utočište. Bezbedno, ali ograđeno mesto. Udobno, a prirodno. Mesto na koje svi mogu da dođu i odu kad žele. Dakle, možete li da ga sagradite? Želim da utočište bude otvoren prostor. Bez zidova. Kao da ima prirodnu ogradu od drveća. Sa kapijom ka šumi. Tako životinje mogu da se vrate u nju kad budu bile spremne. Mudro! Dopada mi se! Znaš, ja sam dizajnirao Ponyvillsku bolnicu. Mogu slično da primenim i ovde. I dalje imam nacrte.
ali potraće uklanjanje sveg drveća. Ali ja ne želim da ih uklonim. Želim da ih iskoristim. Jesi li sigurna? To o čemu govoriš ne deluje kao čvrsta struktura. Ili bilo koja druga za koju znam. Te životinje ne žive isto kao poniji. Znam da je ideja neobična, ali to je zato što se trudimo da uradimo nešto što niko nije ranije. Čvrsto verujem da ćemo uspeti. Dobro onda, smislit ću neki plan. Vidiš, Fluttershy, šta god poželiš. Divno. Znam da sad misli da je njena ideja bolja, ali kad vidi koliko će biti lepše po ovim nacrtima, zahvalit će nam. A koji ti se više od ovih dopada za prozore? Ova šara mi je odlična! Ne bih da zvučim grubo, ali mislim da je greška. Nisu nam potrebne zavese u utočištu. Zašto to kažeš? Sve treba da liči na njihovo prirodno stanište, a ne kao da je zeponije. Sve te nijanse brown i zelene, ali tako su monotone, zar ne? Monotone? Vama su divne boje drveća monotone? Tako je. Prirodni izgled nije sad u modi. Ovo je boje, veruj mi. Cenim vaš savet, ali prosto znam da bi životinjama najviše prijeli jastuci brown boje sa list zelenim delovima. Ja ću imati to u vidu. Hvala. Kad mušterija ima viziju. Često sam joj potreban da je udaljim od nje. Naročito kada je u pitanju brown. A ovde imamo uobičajeni kave za prevoz ovaca. Staju dve u njega, zavisno od veličine. Šta je bilo, šećeru? Tražim nešto što ne liči toliko na kavez, već na topli zagrljaj. Možda ako skinemo ovaj deo. Onda više ne bi bio kavez. Tako je. Ovo je odlično za jednog gnezdašce. Uzet ću dosta ovoga i još nečega u čemu bi životinje mogle da se sakriju. Sigurna si da ne želiš nešto bezbednije za životinje? Wrangler je potpuno u pravu. Nije dobro da zeka završi u pogrešnoj jami, zar ne? Ne, bez kaveza. Želim da životinje budu slobodne da dođu i odu. Tako će im jedino biti udobno. Pa, ona je šefica. Šta kažeš, Fluttershy? Rekoh ti da ćemo biti brzi. Izgradnja je uskoro gotova. Boja se prosto ističe, zar ne? Unutra je baš udobno, stvarno i bezbedno. Ne drži nas u neizvesnosti. Da li ti se sviđa ili ti se sviđa? Meni se ne dopada. Ovako neće moći, nikako. Žirafa ne može da prođe kroz ta vrata. Ako te zavese spreče svetlost, kako će ptice da pevaju na suncu? A ovo je suprotno od toplog zagrljaja. Znam da ste se veoma trudili, ali niko od vas me nije poslušao. To nije istina. Iskoristili smo drveće, kao što si tražila. A zavese su od organskog materijala. Imaju prirodna vlakna. A ja sam dodala jastuke unutar kaveza. Sad više podsjećaju na zagrljaj. Možda se ne razumem u gradnju, dizajn interijera ili kaveze, ali ja sam stručnjak u jednoj stvari. Brizi o životinjama. A životinjama je potrebno utočište, a ne ovo. Možda je tvoja vizija neodrživa u stvarnosti, znaš? Nije problem u mojoj viziji. Precizno sam vam rekla sve što želim, a vi me niste poslušali. Iako cenim vaš trud, vaše usluge mi više nisu potrebne. Zdravo! Životinje su uzbuđene zbog utočišta pa su bile nestrpljive. Možemo li da bacimo pogled? Još nije spremno. Ha!
Fluttershy? Ne, trebalo bi ja da se izvinim. Ništa nije onako kako sam zamislila. Lepo spavaj, malena. Sve će biti u redu, obećavam. Čekaj, čekaj, svaki mišić mora da sačeka svoj red. O, stvarno mi je žao. Mislila sam da ću sagraditi najlepše utočište za sve njih, ali sam se obratila pogrešnim ponijima. U redu je, Fluttershy. Znam da si dala sve od sebe, ali snaći ćemo se svi ovde. Biće malo... tesno, ali uz tvoju pomoć svi će pacijenti ubrzo stati na svoje šape. Čak i bez utočišta. Ne! Ne, odustajem! Ovim životinjama sam potrebna i rešit ću ovo jednom zauvek. Ako je ova dama dopuzala čak i zapadne Ekvestrije, mogu i ja da joj sagradim bezbedno mesto za odmor! Ups, sad svi nazad u san. Hvala vam što ste došle. Kao što znate, izgradnja utočišta nije išla po planu. Zamisli to! Ko bi rekao da Hardhead ne može da sagradi sve što poželiš? Nikad ne bih zamolila Dendija za pomoć da sam znala da će se onako ponašati. A i Wrangler je mene izneverila. Oprosti nam, Fluttershy. Sve je u redu. Želele ste da mi pomognete. Isto tako znam da je bila dobra odluka da ih otpustim. I šta ćeš sad da radiš? Da ponovo probam. Izgradit ću novo utočište, ali ovog puta na svoj način. Tako je, sjajno! A da napraviš trkačku stazu za ptice baš ovde i štand sa kolačima ovde. I veliku biblioteku. Devojke, dosta! Ja stvarno cenim vaše ideje, ali zamolila bih vas da poštujete moju. Svi oni poniji su stručnjaci u svojim oblastima, ali životinje su moja oblast. Zato, ako kažem da želim ovo, onda će mi se ovo i ostvariti. To jest, životinjama, naravno. Vau! Trebalo bi od sada te zovemo neustrašiva. To baš dobro zvuči. Da bih sve uradila kako treba, pozvala sam starog prijatelja. Stići će svakog trenutka. Razumela sam da više nema stručnjaka. Ovo je jedini za koga znam da su mu najvažnije životinje. Uz to, nema boljeg ponija graditelja. Čujem da je nekome potrebna pomoć oko izgradnje utočišta. Big Daddy McCold! Upoznali smo se kad smo Fluttershy i ja išle na Sivu planinu. A on je najbolji kada su u pitanju gradnja i briga za životinje. Ma, devojke, dosta je bilo čavrljanja. Vreme je da izgradimo utočište! Spremni? Mislim da nikad u životu nisam bila uzbuđenija. U redu. Sada možete da pogledate. Dobrodošli u utočište Meko Pero. Sigurno i udobno mesto za sve životinje. O, Fluttershy! Ovo je divno! Sada ćete imati više prostora u ambulanti, jer posle vas dolazit će ovde da se oporave. Uz moju pomoć, naravno. U redu je, Lola. Svako od nas ima svoj ritam. Ponekad
Svi mi moramo da verujemo u svoje snove. A kad dostignemo svoj cilj, znaćemo da je vredan onoliko koliko se dugo do njega dolazilo. Jer pogled će biti bolji od onog sanjanog. Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodan Aleksić. Songovi Dragana Mickovića. Minimax, produkcija Studio.